Vitomir Cvetić Susi i očekivao je još jednu pobedu, treću za redom zlatnu kacigu, to je dijamantsku kacigu. Pa znate kako, ja sam počeo da maltene vozim prve dve trke, nisam vozio, Boban je imao 32 boda kada sam ja došao na prvu trku moju, već imao veliku prednost ogromnu koju sam se ja trudio da nadoknadim tu razliku, ali za malo mi je, za neka 3 boda, 4 mi je to izbeglo, ali svakako ja bih htio da iskoristim priliku da mu čestitam na toj tituli, lepo smo se borili, znate kada neko vas pobedi u 4,5 desetinki u 3 vožnje, to je stvarno vrlo mala razlika, ali ja sam zadovoljen sa sobom i sa svojim autom, ali kažem, bila je dobra trka i tako su na kraju i trke i voze. Veliki prijatelji van staze, ali veliki rivali na stazi. Koliko vi trenutno imate samo šampionskih titula? Pa ja sada, za sada imam 14 titula šampiona Srbije, Crne Gore, Srbije, SFRJ, SRJ, više ne znam ni kako se to zvalo, ali ne predajem se, vozit ćemo se mi do godine. I to želimo da vidimo. Hvala. Negotinu se vozila danas po prvi put, vožene su 3 vožnje, rekord staze i najbrži u sve 3 trke, gospodin Nebojša Atanacković. Tako je, vrlo sam zadovoljan time, jer to je bila praktično kruna ove sezone. Do sada sam u prethodne 3 trke gubio od mog velikog konkurenta Cvetića, međutim uspeo sam da se ovaj put revanširam, tako da malo i je to ovako posebno radosno. Sem toga i to što sam ovom pobedom osvojio i ukupno prvenstvo, i eto, to je to.